Veliki gradovi u našoj zemlji, a posebno u svetu, puni su ne samo na hiljade, već i miliona ljudi. Pa ipak, mnogi među tim ljudima osjećaju se usamljeni. Sredovečan čovjek hodao je ulicama velikog grada. Njegov polagani korak pokazivao je da je obeshrabren i slomljen. Uskoro je stigao do mosta. Pogledao je preko njega u reku i pomislio da bi bilo dobro da skoči. I uskoro je doneo odluku da to ostvari i izvrši samoubistvo. To su videla dvojica policajaca koji su patrolirali tim područjem i ugledavši prizor viknuli: "Stanite, stanite, nemojte skakati." Jedan od njih je počeo polako da se približava čoveku. Na te reči čovjek je odgovorio: "Recite vi meni zašto da ne skočim, a onda ću ja vama reći zašto sam odlučio da to uradim." I tako je počeo razgovor ove dvojice na konstrukciji mosta. Čovjek je objasnio svoje razočarenje. Opisao je svoju usamljenost. Rekao je da na cijelom svetu nema ni jednog prijatelja. A onda se dogodilo nešto neobično. Posle 20 minuta razgovora uhvatili su se za ruke i obojica skočili u reku. Svet je prepun usamljenih ljudi. On je pun ljudi koji se pitaju da li je ikome stalo do mene. I na pesku svog života oni ispisuju reči: "Kako sam usamljen." Duboko u srcu čovjeka je čežnja da zna da je nekome stalo do njega. Jer mi nismo stvoreni da budemo sami. Čak i životinje žive u čoporima. Napravljen je jedan eksperiment sa majmunima. A dokazalo se da kada se on susretne sa zmijom, kobrom, stres raste u njemu mnogo brže nego kada je u čoporu sa ostalima. Dakle, mi smo stvoreni za zajednički život, da sarađujemo. Naša priroda je takva da volimo da budemo voljeni. I duboko u svom srcu mi postavljamo pitanje u trenucima tuge kada nam izgleda da nikome nije stalo do nas. Ima li negde, tamo gore, možda iznad zvezda nekoga? Da li smo sami u tom nepreglednom svemiru? Postoji li tamo neko živo biće? Da li je Bog, ako ga ima, zainteresovan za mene? Nažalost, mnogi se trude da izbegnu ovo pitanje. Oni se trude da tu bolnu prazninu ispune na mnogo različitih načina. Neki svoju usamljenost utapaju u zadovoljstvima. Drugi pokušavaju da zaborave trenutno stanje tako što zabadaju igle u svoje telo. Treći misle da će postići mnogo toga i ispunjenje nekom radošću ako budu posjedovali bogatstvo. Ali se pitanje ponovo vraća tamo daleko, iznad zvezda. Da li postoji neko biće koje je načinilo taj svemir? Da li je njemu stalo do mene? Da li mu nešto vredim? Da li je život samo slučaj? Da li je ljudski rod nastao evoluiranjem iz nižih životnih oblika? Da li sam ja isto tako samo jedna od najinteligentnijih životinja? Ili da li postoji tvorac pun ljubavi koji je zainteresovan lično za mene? Čitao sam jednu izjavu iz najstarije knjige u Starom Zavetu, a to je knjiga o Jobu. Čitamo iz 22. poglavlja 21. tekst. "Složi se s njim i pomiri se, tako će ti biti dobro." Na koga to Jov misli kada kaže s njim? S kim će nam to biti dobro? Jov je upoznao svoga tvorca.
On mu je otkrio sebe upravo u tom najtežem trenutku njegovog života. Kada se upoznao sa njim, kada je shvatio da nas je on oblikovao i kada mi shvatimo da nismo sami u svemiru i da se sa svojim problemima mi ne suočavamo sami, tek tada mir može da ispuni naše srce. Ali neko će reći, to je tako lepo rečeno. Da li postoje dokazi da je stvarno neki tvorac stvorio svet? Pogledajmo malo svemir. Oduvek je ljude fascinirao prostor iznad nas samih. Pokušavali su da izbroje zvezde. Neko je tu svoje vreme učinio i izbrojao 5119 zvezda. Ako u to ne verujete, izađite napolje kada je vedro i pokušajte brojati sami. Ali kada su pronađeni ti fantastični teleskopi, tada se ustanovilo da su te svetle tačke u svemiru za koje se smatralo da su zvezde u stvari cele galaksije. Zato je sam Jov rekao, nebesa objavljuju slavu Božiju. Pretpostavimo da gledate nebo i da ga podelite u kvadrate veličine punog meseca. I svaki taj deo neba ima u sebi 1000 galaksija. Zato se pretpostavlja da u svakoj galaksiji ima između 200 do 500 milijardi zvezda. Isto tako da postoje više od 1000 milijardi galaksija. Vidite, to je jedno čudo iznad naše glave. A kada shvatimo da se sve te zvezde kreću, čudo je još veće. Astronom Phil Cons je rekao, naš dom u svemiru, to je spirala od 200 milijardi zvezda, pojedinačnih sunaca koje se kreću spiralno kroz svemir kao neki ognjeni vrtuljak. Zamislite ovo. Imamo naše sunce sa planetama koje se kreću oko njega. Više od toga je galaksija u kojoj ima milioni zvezda, a ima milione galaksija. I sve se to kreće po jednom zamišljenom planu. Molim vas, nemojte mi reći da je nastalo slučajno od jednog velikog praska. Evo jednog upoređenja koje je Bog rekao Avramu. Tekst iz prve knjige Mojsijeve. Pa ga izvede napolje i reče mu, pogledaj na nebo i prebroj zvezde ako ih možeš prebrojati. I reče mu, tako će ti biti seme tvoje. Bog je broj zvezda uporedio sa zrncima peska. Ako hoćete da znate koliko ima zvezda na nebu, idite na obalu mora. Uzmite jednu kesu peska i počnite da brojite zrnca. Nadam se da imate dovoljno dugačak godišnji odmor. Jer jedan astronom je rekao, ako biste bili u stanju da izbrojite sva zrnca peska na svim obalama u svetu, to će onda biti broj zvezda u svemiru. I sve se to kreće u svemirskom redu. Ko čuva sve te zvezde da ne dođe do sudara? Jer taj svemir nam otkriva da mora da postoji neka inteligencija u svemiru koja je sve to uredila. Još nešto. Modernim radarskim oruđima možemo izmeriti i daljinu do zvezda. Sunce je udaljeno 58.125.000 kilometara. A Proxima Centauri više od 14,3 triliona kilometara. I zaista Jov je imao pravo kada je rekao, pogledaj zvezde kako su visoko, kako su daleko. Sve se to kreće savršeno tačno i nisu se pomerile ni za 1 stepen 1000 godina. Fritz Cons je dodao, nema dokaza na osnovu kojeg bismo mogli zaključiti kako je svemir automatski nastao.
Vidite li značaj ove izjave? Jer sam svemir daje dokaza o planu, redu, inteligenciji. Pretpostavimo da vam pokažem pravi švajcarski sat. Znate, ovo što ja imam je jako daleko od skupocenog preciznog sata. Ali pokušajte da zamislite da imam posljednji model najboljeg švajcarskog sata. To je prekrasno precizan mehanizam. On je u stanju da meri do stotinke sekunde. Pretpostavite da ga ja imam. I vi mi postavite pitanje, odakle vam taj sat? A ja odgovorim, pa bila je jedna velika eksplozija u švajcarskoj fabrici satova i delići su se sami sakupili i evo ga. I sad ga ja nosim na svojoj ruci. Recite mi, da li biste mi poverovali? Znam da ne bi. Ali svemir je mnogo komplikovaniji od jednog ručnog sata. Planiranje pokazuje da mora da bude onaj koji planira. A naša planeta Zemlja, i ona otkriva planiranje. Biblija veoma jednostavno govori o poreklu Zemlje. Već na samom početku, na prvom listu, u prvom tekstu, Bog je rekao Mojsiju da zabeleži sljedeće reči. U početku stvori Bog nebo i zemlju. Postoje dokazi koji ukazuju na onoga koji planira. Razmislimo, na primjer, samo o vazduhu koji udišemo. On je sačinjen od azota, 78%, nešto više, kiseonika, preko 20, skoro 21%, argona, skoro 1% i veoma u malim količinama. Tu su i kripton, ksenon, ugljen dioksid. I svi ovi sastojci su savršeno uklopljeni u jednu celinu. A zamislimo da je izostavljen jedan od njih. Na primjer, kiseonik. Znamo da nam on veoma često treba. Bila bi to katastrofa. Vazduh je tako lepo sastavljen da mi možemo normalno da dišemo. Da li je bilo moguće da se vazduh tako savršeno, slučajno sklopi u pravilnom odnosu? Ko je predvideo čovekova pluća upravo takva da im odgovara upravo takav vazduh? Naša priroda otkriva planera. Svetopismo kaže da je naš dah u Božjim rukama. Ili, hajde pogledajmo vodu. Kiša pada na zemlju i natapa je kao i celu vegetaciju. Sunce sija, voda isparava i vraća se u atmosferu. I sve tako iz početka. Sve nam to izgleda normalno, zar ne? Ali da je sunce samo malo dalje nego što sada jeste, mi bismo se posmrzavali. Ili da je samo malo bliže nego što jeste, mi bi izgoreli. Da li je samo slučajnost da je sunce udaljeno toliko koliko jeste? Ili, što mislite o plimi i oseci? One tačno dolaze i odlaze na vreme. Dizanje plime i spuštanje oseke pokazuje planiranje, a ne slučaj. Ili, pomislite na ptice. Postoje ptice koje lete 1000 kilometara daleko, gde nikada ranije nisu bile i tamo prave svoja gnezda. Ko ih vodi? Neke od njih putuju noću, ne vide uopšte tlo. Evo jednog interesantnog teksta u knjizi o Jovu. Zapitaj stoku, naučit ćete, ili ptice nebeske, kazat će ti, ili razgovori sa zemljom, naučit ćete, i ribe će ti morske pripovedati. Ko ne zna od svega toga da je ruka Gospodnja to učinila? I životinje otkrivaju Boga kao stvoritelja.
A razmislimo recimo o pčelama. A dosta sam naučio od moga tasta koji je nekoliko godina imao košnice sa pčelama. One imaju mozak koji je manji od glave čiode. Ali one su u stanju da naprave takvo saće da ni moderni inženjeri nisu u stanju da to shvate. Ko ih je izazvao da to učine? Što da kažemo o ribama koje idu po 2000 kilometara da se mreste? Cela priroda otkriva red. Ona nam govori o Tvorcu koji je sve planski načinio i koji se stara o svemu. Međutim, najblistavije od svih stvorenja je ljudska rasa. Naše telo je mesto hiljade čudesa. Pogledajmo oko. Oko ima sposobnost da se zatvori kada nešto krene prema njemu. Šta bi bilo da nemamo kapa koji bi se zatvarali? Ili šta bi bilo da krv nije u stanju da se zgruša? Posečete se i da nema zgrušavanja krvi, sva krv bi istekla iz tela. Međutim, imamo Tvorca koji se stara o nama, koji nas voli i koji je zainteresovan za nas. Neko će reći, zar evolucija nije dokazana? Zar to nije naučna činjenica? Zar se u školama ne govori o evoluciji kao načinu nastanka naše planete Zemlje? Zar se ne može dokazati da je život na našoj planeti nastao slučajno? Da li smo svesni da teorije o evoluiranju krši 3 velika naučna zakona? No pre toga, hajde da odgovorimo na pitanje šta je to nauka. Nauka je proučavanje onoga što znamo. Ona se temelji na činjenicama. Naučnik počinje sa pretpostavkom, ali je zatim ispituje i ako to dokaže, tada je to činjenica. Evolucija se predaje. Govori se o njoj kao činjenici. Ali kao što sam rekao, ona krši 3 naučna zakona. Prvi, samo živo stvara živo. Louis Pasteur je rekao da je spontano nastajanje života zabluda. Ne može ono što je neživo stvoriti živo. A vi nemate stena koje rađaju bebe stene. Nemoguće je da jedna cipela, velika cipela, rodi jednu malu cipelu. Iako bi voljeli, ako imate dece. Samo živo stvara živo. Ono što je neživo ne može stvoriti živo. I Svetopismo kaže, u početku stvori Bog nebo i zemlju. Živi Bog stvara. A evolucija kaže, ako se nežive stvari uklope u određenom redu, mogu da proizvedu ono što je živo. Međutim, naučnici, makoliko da su poštovani i imaju na raspolaganju milijarde i milijarde dolara za svoje eksperimente u svojim laboratorijama, nikada nisu proizveli život. Iako je nauka tako napredovala, ipak ne može da proizvede živo biće. Ako to čovjek ne može, onda je potrebna velika vera da je nekada jako davno sve nastalo samo od sebe. Dakle, ako bi čovjek i uspeo da nekada stvori nešto živo, to bi bio dokaz da je iza toga postojala inteligencija. Da, inteligentni tvorac je planirao život i načinio ga. Pogledajmo sada drugi naučni zakon. Slično stvara slično. Dakle, samo seme od žita može da izraste u žito. Ne možete posaditi seme od bundeve pa da vam izrastu žirafe. To imate samo u pesmi Đorđeta Balaševića da ako bi na Gospođinačkoj zemlji dugmad posejali, opet bi nešto niklo.
Dakle, naučni zakon kaže da ako imate drvo pomaranđe, na njemu će rasti pomaranđe. Ne mogu lubenice rasti na breskvi, iako bismo možda to i poželeli. Po nauci, slično rađa slično. Jelen rađa jelena. Ruža cveta na stadici ruže. Iz jaja vrapca izlaze ptići vrabaca. To je naučni zakon. Svako novo stvoreno biće istovetno je sa onim koji ga je stvorio. Čak i sam Darwin shvatio je da postoje velike rupe u njegovoj teoriji evolucije. On je priznao da se ove rupe još nisu popunile. Iako ima varijacija unutar vrste, iako postoje promjene unutar vrste, svaka vrsta proizvodi svoju vrstu. A majmun rađa majmuna, a ne ljude. Vi ne biste očekivali od psa, koliko god da je velik, da donese na svet medveda. Da, ljudi rađaju ljude. Sva posmatranja u prirodi dokazuju da samo slično rađa slično. Ali evolucija kaže da nije tako. Ona navodi da su postojale okolnosti kada slično nije rađalo slično. Da je bilo velikih mutacija ili promjena. Ali sada dolazi treći naučni zakon. Mutacije dovode do degeneracija, a ne do izgrađivanja ili poboljšanja. Postoji jedan naučni zakon koji se zove entropija. Definicija koju nalazimo u Wikipediji kaže: entropija je težnja sistema da spontano pređe u stanje veće neuređenosti, te je entropija mera neuređenosti sistema. Prema tome, ako prepustite prirodu njoj samoj, ona će propasti umjesto da se izgrađuje. Pogledajte samo bašte ili recimo njive koje se ne obrađuju. Šta izraste? Korov. Svetopismo kaže da je Bog stvorio svijet. Da je On oformio, stvorio, oblikovao ljudski rod. Sve u svetu prirode daje dokaz o planu i o stvoritelju. Život rađa život. I živi Bog stvorio je život. Također, slično rađa slično. U prvoj Mojsijevoj piše da kada je Bog stvorio svet, sve je bilo stvoreno po svojoj vrsti. Ali, kada ne bi bilo ono ali, kada je Bog stvorio taj savršeni vrt, On je želeo da cijela priroda i čovjek bude srećan, i to zauvek. Ali vi u sebi postavljate pitanje, ako je Bog pun ljubavi i stvorio ovu planetu da budemo mi srećni, ako je taj Bog pun ljubavi i stvorio taj prekrasni vrt i u njega stavio prvi bračni par Adama i Evu da žive da budu srećni za uvek, šta je onda pošlo pogrešnim putem? Kako je onda ljudski rod pao u takvu zbrku? Biblija opisuje da je Bog stvorio veličanstvene anđele. I ti anđeli su također kao i čovjek imali slobodu izbora. Jedan od anđela koji je bio najbliži Bogu pobunio se protiv njega. I upravo on je zakucao na vrata planete Zemlje. Božji plan je bio da bića na zemlji budu zdrava i srećna i da zauvek održe svoj odnos sa njim. Ali taj anđeo je došao u taj savršeni vrt i onda je naše praroditelje poveo u greh i pobunu protiv svoga tvorca. Naveo ih je da sa nepoverenjem gledaju na svoga stvoritelja. Iako je Bog zabranio da jedu sa drveta poznanja dobra i zla, da bi proverio njihovu poslušnost, jer je znao za zloću tog anđela, ovaj prevarant ih je doveo da misle o Bogu kao o diktatoru. Iako je Bog kao tvorac dostojan obožavanja, Soton ih je naveo na misao da i oni mogu postati kao bogovi. I kada su prvo Eva, a zatim i Adam pogrešili, raskinuli su
svoj odnos sa Bogom. I to vidimo već u prvom susretu gdje se sakrivaju od Boga. Da, dragi moji, duhovna tama je od tada počela da obuzima ovaj svijet. Došla je zavist, mržnja, bolest, starost, preljuba, ubijstvo. A znate koga je Sotona optužio za to? Tvorca. Kako bi Bog bio Bog ljubavi kada izaziva smrt? I danas se kaže da je Bog, ako ga ima, uzrok gladi, ratova, poplava, zemljotresa, smrti. Svestan sam da se mnogi pitaju kako se može govoriti o Bogu ljubavi kada na svetu ima toliko puno tuge i bolesti i nevolje i patnje i nepravde? A tada, na samom početku, iako je čovjek pokazao neposlušnost prema njemu, Bog je odlučio da otkrije ljudskom rodu svoju ljubav. I stvorio je plan. Plan koji će svetu u grehu otkriti njegov karakter koji je pun ljubavi. Eva je bila neposlušna Bogu, a Adam joj se pridružio. I tako je ljudski rod napravio jaz između sebe i Boga. Ali se Bog ne miri sa tom činjenicom. Zato prve riječi koje izgovara sam Bog samom Sotoni glase. 1. Mojsijeva 3:15. Još mećem neprijateljstvo između tebe i žene, i između semena tvog i semena njenog. Ono će ti na glavu stajati, a ti ćeš ga u petu ujedati. Doći će potomak ženin, koji će stati zmiji na glavu, odnosno Sotoni na glavu, odnosno pobediti ga. Bilo je to obećanje. Da li se ispunilo? Bog je poslao svoga sina, Isusa Hrista, na našu planetu da ispuni taj plan spasenja. Ono što je Isus izjavio bile su riječi o karakteru njegovog oca. Jovan to beleži. Jer sam Otac ima ljubav k vama, kao što vi imate ljubav k meni i verovaste da ja od Boga iziđoh. Isus je došao da otkrije kakav je Bog. On je došao da dokaže da je Bog ljubav. Da, Isus se rodio kao dete u štalici u Vitlejemu kao čovjek. Išao je praštavim putevima Galileje, pomažući ljudima i otkrivajući Božju ljubav. Ali neko će od vas reći, čekaj, nemoj meni da govoriš da me Isus Hristos voli. Nemoj meni da govoriš za Boga da je Bog ljubav. Jer ja se veoma dobro sećam Dachau, Auschwitza. U pravu ste. I slušajući o tome, pitao sam se gde da otkrijem Božju ljubav na tom mestu. Gde je bio Bog u tim patnjama? Gde je bio taj Isus kada su deca umirala u Auschwitzu? Gde je bio taj Isus koji je dizao mrtve kada su mnogi umirali nasilničkom smrću? Gde je bio taj Bog kada su mnogi naterani u gasne komore? Moja supruga je imala priliku da poseti Auschwitz. I onda su došli, jer ih je vodič doveo do jedne ćelije, broj 1358. I kada je ušla sa drugim posetiocima unutra, vidjeli su reči koje je neko nekim tvrdim predmetom urezao u zidu. Veoma jednostavne reči. Bog je bio ovde. Ovde, u gasnoj komori, krematorijumu. Bog koji je stvorio svet. Taj Bog koji je želeo da ljudi imaju večnu sreću. Taj isti Isus koji je došao pre 2000 godina da otkrije ljubav svoga Oca, bio je ovde, u Auschwitzu. Zašto? Zato što je saosećao sa onima kojima je dao život i one koje je otkupio. I ne samo tada. Bio je kroz sva vremena i plakao i patio sa svojim stvorenjima.
I dragi moji, i danas plače i pati sa svakim onim koji prolazi kroz bilo koju vrstu fizičke, psihičke, duševne patnje. Zato je i načinio plan da čovečanstvu omogući drugačiji, bolji, srećniji, večni život. A šta je to učinio? Evanđelje po Jovanu 3,16. Jer Bogu tako omile svet, da je i Sina svog jedinorodnog dao, da ni jedan koji ga veruje ne pogine, nego da ima život večni. Iako je ljudski rod pao u greh, Isus je došao da preuzme na sebe kaznu. Greh je odvojio ljude od nebeskog Boga. Kazna je bila smrt. A Isus je došao da pretrpi tu kaznu umjesto ljudskog roda. Bog nije našu planetu, gurnuo što dalje u svemir. On je uništio zemlju jer su njeni stanovnici sagrešili. On je došao da plati kaznu ljudskih bića, omogući im oproštenje. On je došao da otkrije svoju ljubav. Došao je da nam kaže da i tada kada imamo nevolje i patnje, on je sa nama. Isus je došao da plati kaznu za greh da bismo jednom sa njim živeli večno. Taj Bog koji je stvorio svet, došao je među nas da bude sa nama gde smo mi. A mi i dalje pitamo, gde je bio Bog? I tada nabrajamo sve zemljotrese, poplave, ratove, zverstva. Sam Bog je rekao, Isaija piše o tome. Može li žena zaboraviti porod svoj, da se ne smiluje na čedo utrobe svoje? A da bi ga i zaboravila, ja neću zaboraviti tebe. Gle, na dlanovima sam te izrezao, zidovi su tvoji jednako predamnom. Isus koji je patio boraveći na ovoj zemlji, pati sa svojim stvorenjima kada oni pate. Podsjećam vas na jednog velikog kipara i vajara u Švedskoj. Imamo je Karl Mayas. On je stvorio jedan bronzani kip da bi pokazao kako on gleda na stvaranje. Načinio je jednu veliku ruku koja predstavlja Božju ruku, a u toj ruci je čovek koji gleda prema nebu. Skulpturu je nazvao The Hand of God, u Božoj ruci. I zatim je rekao, čovek je uvek u Božoj ruci. Da li je to istina? U knjizi o Jovu kaže, kome je u ruci duša svega živog i dah svakog tela čovečeg. Bog je stvorio savršeni svet. I sve zvezde i ceo svemir je dokaz planiranja. Ali ljudski rod je poslušao tog pobunjenog anđela. Čovečanstvo je sagrešilo, ali Bog nije dozvolio da ono izađe iz njegove ruke. Isus je došao da umre smrću kojom smo mi trebali umreti. Isus je otkrio da nas Bog voli i u našim patnjama. Da, mi smo u njegovoj ruci. Nikada nismo daleko od njegovih očiju. Naši uzvici i molitve nisu nikada daleko od njegovih ušiju. Znate, Bog nije obećao da će nam život biti lak. Nikada nije obećao da nećemo biti bolesni. On nikada nije obećao da mi nećemo iskusiti patnju, bol i smrt. Ali taj Bog, stvoritelj svemira, je obećao da kuda god krenemo, on će biti sa nama. Da li upravo sada prolaziš kroz bol? Da li te je supružnik ostavio, otišao sa nekom drugom? Da li ti se srce cepa zbog razvoda? Da li si izgubio suprugu ili supruga zbog srčane bolesti ili raka? Da li se suočavaš sa novčanim problemima? Da li si usamljen? Da li misliš da nemaš ni jednog jedinog prijatelja? Da li prolaziš kroz velike krize sa svojom decom?
Da li možda prolaziš kroz najteže borbe u svome životu do sada? Bog ti se obraća. Taj Bog koji je tvorac svemira, on nije toliko daleko da ne bi bio zainteresovan za tvoje probleme. Isus je došao na zemlju da bi nam rekao da je Bog zainteresovan za nas. Poslušajte šta je rekao jednom čoveku. Prva knjiga Mojsijeva. I evo, ja sam s tobom i čuvat ću te kuda god pođeš i dovešću te natrag u ovu zemlju, jer te neću ostaviti dokle god ne učinim šta ti rekoh. A kad se Jakov probudi od sna, reče, zacilo je Gospod na ovom mestu, a ja ne znah. Iz ovog događaja zaključujemo 3 stvari. Božje obećanje da je on sa Jakovom, da ga neće ostaviti. Da je Gospod bio tu, a da Jakov nije znao. Isto tako, Bog se brine i o tebi. On se brine kada si pun žalosti. Kada plačeš, znaj da su suze i u njegovim očima. On želi da ti se približi. Želi da osjetiš da nisi sam, da je zainteresovan za tebe. I završio bih ovo izlaganje sa jednom izjavom koju je izgovorio sam Bog. I tako bih želeo da uvek toga budemo svesni. Sam Bog kaže, a zabeležio je Isaija. Ne boj se, jer sam ja s tobom. Ne plaši se, jer sam ja Bog tvoj. Ukrepit ću te i pomoći ću ti i podupreću te desnicom pravde svoje.